Dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. U jučerašnjoj emisiji govorili smo o maloj maturi. Nastavljamo priču u tom pravcu. Danas ćemo govoriti o elektrotehničkoj školi Nikola Tesla u Nišu i gost studiju Belimi televizije, upravo direktor ove ustanove, gospodin Nebojša Sokolović. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Dobar dan, bolje vas našao. Gospodine Sokoloviću, evo, mala matura je završena. Kako je bilo interesovanje ove godine sa elektrotehničku školu Nikola Tesla? Pa i ove godine je bilo zaista veliko interesovanje roditelja, učenika za elektrotehničku školu Nikola Tesla, za obrazovne profile koji se školuju u našoj školi. Dolazili su i u dane otvorenih vrata. Naše ekipe profesora su obilazile škole na danima profesionalne orijentacije koji su bili zaista profesionalno odrađene od mnogih škola, strane mnogih škola, i kroz prosto interesovanje ili skupljenje informacija ili kako bi se reklo, mi dolazimo do zaključka da ćemo biti puni na upisu i ove godine, kao i prethodnih godina. Da. Ali ono što negdje vašu školu ističe u prvi plan, to je upravo to dualno obrazovanje, u smislu da ste vi jedna od prvih škola, ako ne i prva upravo u Nišu, koja je započela to dualno obrazovanje o kojem se sve više i više govori, umeđu vremenu je usvojen i zakon, je li tako, na tu temu. Prvo da se orijentišemo na obrazovne profile, a onda da pomenemo upravo ta zanimanja koje u pravom smislu te reči predstavljaju dualno obrazovanje u praksi. Evo, ja ću vam reći, jesmo mi prva škola koja je prihvatila koncept dualnog sistema obrazovanja. Jesmo škola koja prosto prati novine u obrazovanju, potrebe privrede i potrebe društva, tako kažem. Tako smo bili i prva škola koja je uvela informacione tehnologije. To ne treba zaboraviti. Znači, u to vreme kada se još nije znalo šta su informacione tehnologije, mi smo bili jedna od škola koja je u svojoj paleti obrazovnih profila imala taj obrazovni profil. Evo vidite da se sada tek u gimnazijima otvara IT odeljenja. Mi to IT odeljenje imamo u našem sistemu već punih 6 godina. Ovo je 7. godina. Tako da, prateći sve te novine i kuda ide, da tako kažemo, obrazovanje, kuda idu privreda, mi smo se kao škola ozbiljno opredelili i za pristup jednog odeljenja dualnog sistema obrazovanja, jer definitivno ne mogu svi da studiraju, pogotovo uspešno da studiraju. Moramo da tako kažemo, dođemo do edukovanog učenika sa znanjem, sa veštinama ili, kako je sada moderno, odnosno objašnjamo, kompetencijama, da sutra dan bude, kada izađe iz naše škole, da bude jako stručan i upotrebljiv u firmi. A ono što karakteriše dualni sistem obrazovanja, ja kažem, to je najkraći put do funkcionalnog zapošljenja. Dobro, da kažemo ono što zapravo svi znaju, a to je da je naše obrazovanje trenutno takvo da u sigurno 80% slučajeva kada neko završi, odnosno uzme diplomu bilo koje vrste, nije u potpunosti spreman da obavlja tu vrstu posla. Iz tog razloga se uvodi dualno obrazovanje koje će zapravo pomoći upravo učenicima ili studentima da automatski raspolažu znanjem primenjivim u praksi, je li tako? Tako je, tako je. To su ta funkcionalna znanja i zaista ih dobijaju kroz dualni sistem. Da. I sada da se orijentišemo, da malo približimo gledaocima. Znači, vi imate trenutno dva vrlo interesantna obrazovna profila. U pitanju su električar i elektromonter. Elektromonter prvi put od ove godine, a električar od pre 2 godine. Tako, ovo je treća generacija. E sad da objasnimo gledaocima kako to, na primjer, ovog prvog obrazovnog profila, kako to izgleda u praksi. Hipotetički, nečije dete upiše vašu elektrotehničku školu Nikola Tesla. Koliko danas će to dete biti u praksi? Koje kompanije su zainteresovane? Da li će, recimo, električar baš biti u Elektroprivredi Srbije u praksi? Kako su šanse kasnije bude zaposlen upravo tamo? Više pitanja i više odgovore. Mnogo, da, pitanje, da. Evo ovako reći ću. Ove godine je električar i elektromonter mreže i postrojenja, kako ste rekli, a električar je u 3. godini će biti od septembra. Bilo je interesovanja
i prethodne godine, ima interesovanje i ove godine, ali ovo je jedno kombinovano odljenje, prvi put u našoj školi, odljenje od 30 učenika koja će se sastojati od 15 električara i 15 elektromontera. Podršku naravno da imamo već pune dve godine i imamo dogovornu podršku i za treću godinu električara. To znači da smo dobro radili. U prvoj godini smo dobili, da tako kažem, podršku koja je bila zasnovana na prethodnim iskustvima, na poverenju, na tradiciji obrazovanja elektrotehničke škole i sa firmama koje su mahom vodili naši bivši učenici. Želeći da prosto iskažu poverenje u svoju školu, oni su nas pozivali. Moramo da ste 100 male kompanije i velike to kompanije. To su mahom male kompanije, velike kompanije nemaju ta iskustva, ali ima puno naših đaka koji rade uspešno u velikim kompanijama. Ja jednog dana kad budem otvorila kompaniju, ja ću se također setiti svoje škole pa ću vas pozvati u vezi dualnog obrazovanja, dobro? Tako da smo imali u prvoj godini kada smo skupljali interesovanje, odnosno dobijali podršku iz privrede, imali smo 12 kompanija ili malih preduzeća sa kojima smo potpisali u prvoj godini za drugu godinu kada je u drugoj godini zaživela praksa. U prvoj godini 6 sati učenici provode u učeničkim radionicama, prvom razredu, i tu stiču osnovna znanja, veština iz bezbednosti na radu, u upotrebi alata, o osnovama elektrotehnike, o tome kako se postupa i kako se radi na određenim radnim mestima, sa svim elementima koji su predviđeni nastavnim planom i programima, da ne bih išao u suštinu. U drugom razredu smo imali saradnju, već smo smanjili zato što smo birali od tih 12, da tako kažem, firmi koje su nas podržale, odabrali smo 8. Tako da su učenici bili podeljeni u okviru 8 kompanija gde su se u toku polugođa zamenili. Bili su u 4, pa bi onda bili u druge 4 kompanije. Ali koliko sati na nedelju? 2 dana po 6 sati. Praksa je bila utorkom i sredom, a ponedeljkom, četvrtkom i petkom su učenici bili u školi. Sada učenici ulaze u treći razred, kada je u pitanju obrazovni profil električar i imamo i dalju saradnju, s tim što će se ta saradnja sada i produbljuje, jer su, da tako kažem, što je osnov svega. Ja bih volao da nekom prilikom dođe i neki roditelj u studio ili da eventualno napravite neki intervju, da vidite kako je to zadovoljstvo kada posle dve godine od jedne priče koju smo krenuli kao priču gde sam ja bio maksimalno ubeđen, motivisan i preneo tu svoju pozitivu na roditelje, došle sada do suštine da roditelji dobijaju ponude za potpisivanje ugovora o stipendiranju od recimo Johnson Electrica, gde će učenici, niko ne garantuje nikome zapošljenje, ali uz jedan pozitivan pristup radu, odnosu ka radnom mestu i ka zadacima koje budu imali u trećem razredu, steći veoma velike šanse da se uposle. Jer ko ne bi na kraju zaposlio nekog ko je već bez malo dve godine u njihovoj firmi, ko zna potpuno kako firma radi, ko je vredan. To je negdje krucijalno. Ali samo pre toga vratit ćemo se upravo na to i dakle na ta radna mesta potencijalna. Da li su radnici koji rade upravo u tim kompanijama dovoljno motivisani, da li dovoljno imaju vremena da se posvete upravo tim učenicima i da li žele da im prenesu baš to znanje? Evo recimo ako se orijentišemo na profil električara, elektromontera i tako da. To su vrlo specifična zanimanja. U žargonu bi se to rekao, peče se zanat, ili tako, u tim poslovima. Pogotovo u većim kompanijama su i motivisani, imaju i bolje i uslove, jer imaju specijalne i učionice i radionice gde deca mogu da borave, da vode svoje dnevnike, da radi. Evo recimo ako je u pitanju EPS, Elektroprivreda Srbije. Još u dualnom sistemu reći ću, znači to je sada ovo što kreće od prvog razreda, reći ću vam iskustva ostalih razreda koje nisu u dualnom sistemu, tu se sve razlikuju modeli, ali što se električara tiče, učenici su išli i na teren kada je u pitanju Niš, Stan i Teming. Tako da su stekli određene iskustva i sa terena. Što se tiče elektromontera mreže i postrojenja, sad već idemo na ovo novo iskustvo koje će biti, to je obrazovni profil koji je postojao u sistemu, ali koji je 1993. godine zadnji put su urađeni nastavni planovi i programe. Sada su
po uzoru na nemački model obrazovanja, znači to je u skladu sa GIZ projektom, odrađen obrazovni profil koji je kompatibilan s ovim električarom, te može da se kombinuje odeljenje, ali jedan od uslova je bilo da bi taj inovirani obrazovni profil, znači ili da tako kažem potpuno novo rađen, u skladu sa kompetencijama i sa tim ishodima takozvane znanja učenika, za živo je bilo da se uključi jedan ozbiljan partner, a nema ozbiljnijeg partnera od EPS-a. I kada je EPS, Elektroprivredno preduzeće Srbije, ušlo u podršku, odnosno dalo podršku dualnom sistemu obrazovanja, gde je Niš, odnosno tehnički centar i grad Niš, Niški region, dobio podršku za 10 učenika koji će biti propraćeni ugovorima o narednim godinama, u drugom i trećem razredu, o stipendiranju, sa prevozom i sa brigom o detetu, sa mentorskim radom, ovo što ste rekli malo pre, da ne ostanem bez odgovora, to je najbitnije, pogotovo kad su takva radna mesta u pitanju. Ja moram da kažem da je, recimo, naš bivši jugoistok ili već kako se zvao kroz promjene naziva, edukovao 2 elektromontera i da je najviše doprinao za ovaj obrazovni profil, jer je inicijativa za inoviranje ovog obrazovnog profila u skladu sa dualnim sistemom potekla upravo iz jugoistoka Niš. Nećete verovati možda da je tako, ali Niš je baš inovativan u tom smislu. Samo mi recite, da li upravo ti mentori lepo objašnjavaju deci na koji način treba da rade, na što treba da obrate pažnju, šta kažu vaše deca? Evo reći vam, da. Ove generacije koje je završila dve godine. Ipak se tu biraju i na različitim radionicama smo razgovarali i dogovarali i sa tim kompanijama koje nas prate, da ako je neki, recimo, radnik izuzetno produktivan, ne znači da je on dobar instruktor. Znači, treba naći nekog ko je sa nekom pedagoškom merom i onda ga edukovati dodatno. Kažem, 4 instruktora koji rade iz različitih kompanija koje rade sa našom školom su prošle edukaciju u okviru GIZ-a, dvodnevnu, gde kasnije mogu da prenesu svoje znanje i ostale. Svi instruktori sa kojima budemo sarađivali će morati da prođu tu edukaciju, jer je to obaveza i zakonska u okviru dualnog sistema. Ovo su elementi dualnog sistema. Ovo je zasnovano, kažem, još uvek na nekim našim iskustvima i na dobroj saradnji i sa GIZ-om i sa ovim kompanijama, te su one omogućile edukaciju tim instruktorima. I jako smo zadovoljni. Znači, instruktori se trude, žele da prenesu znanje, jer su shvatili suštine, vraćamo se na onaj početak podrške tih malih preduzeća i kompanije, je bilo dajte nam nekog ko je edukovan da ga zaposlimo odmah. Sve više imamo takvih zahteva. A ja kažem, hajde da ga edukujemo zajedno. Jasno. Uključite se i onda ćete biti zadovoljni kada i sami budete pravili, da tako kažemo, svoj proizvod. Da, primjena zakona o dualnom obrazovanju počinje u 2019. godini, ali za sada, da li ove kompanije daju besplatne kartice na pokaz vašim učenicima i koliko iznose te stipendije koje pomenete? Za sada nemamo tako uređene odnose gde bi bio besplatan prevoz ili dobijaju neku užinu, ali, kažem, nije to generalno uređeno. Stipendije po prvi put će sada biti u 3. razredu i to je politika kompanije, tako da ja ne bih sada diskutovao o tome. Znači, 3 učenika, da, različite. I različite i od kompanije do kompanije i različite od grada do grada. To će biti uređeno kroz dualni sistem, onda će biti jedinstveno. A za sada, dok još nije zaživao dualni sistem i ta obaveza koju propisuje... A šta kaže zakon, da? Pa zakon kaže, ako se ne varam, da je to nekih 70% od minimalne cene rada i sada kad se to pretvori u broj sati, onda se dođe do izvesne cifre koja je možda nekih 7-8 hiljada na mesečnom nivou. Što uopšte nije zanemarivo, to je neka stipendija koja je sada recimo na fakultetu ili za učenike koji su nadareni ili koji su prošli sa dobrim ocenama ili sa, recimo, slabijim statusom roditelja. Te stipendije su 5.400, 5.600, ako se ne varam. Ali
Ništa nije zanemarivo. U današnje vreme svaki dinar dobro dođe. Jeste, a i moramo da se negdje prilagođavamo tržištu, da edukujemo obrazovne profile koji su potrebni na tržištu rada, da ne govorimo o tome da su ova dva obrazovna profila izuzetno tražena u inostranstvu. Svakodnevno možete na televizijama vidjeti oglase za inostranstvo, je li tako? Tako je, tako je. I jako su to plaćeni poslovi, naročito u inostranstvu, zato što stranci ne žele da rade takve poslovi. Električar i elektromontar, rekao bi čovjek da je slično, međutim imaju sasvim različite izlaze. Električar se bavi elektroinstalaterskim poslovima, zatim popravkom malih kućnih aparata i nekom pogonskom elektrikom, da tako kažemo, u nekoj firmi. A elektromonterski radovi, to su elektromontažni, da tako kažemo, i monterski radovi na vodovima, na elektroenergetskim postrojenjima. To je nešto što nam osigurava stabilan prenos energije do svakog mesta, do svake podstanice, do prijemne, predajne, mobilne telefonije, do svega. Znači, to je žila kucavica našeg društva. Da li su uglavnom dečaci zainteresovani za ove obrazovne profile ili ima i devojčice? Za sada imali smo jednu devojčicu koja je bila zainteresovana, ali se ona umeđu vremenu, pri samom početku prošle godine, predomislila i ipak otišla na neka druga. Mada se potencira da električarskim poslom zaista mogu da se bave i devojčice. Elektromonterski poslovi su malo, da tako kažem, više zahtevni su, muški su, jer su tu su u pitanju i elektromontaže, i vodovi, i neka radna mesta koja će biti i na visini. Tako da ne kažemo da nije, jer evo vidite Staša Geo šta sve može da uradi. Eto, jedan divan primer. Tako da ne bi uslovljavali, ali... Više nemamo muška i ženska zanimanja. Nema. Ja mislim, to je i popularno sada dati jednaku šansu svima, pa ko šta odabere. Jeste, pravimo pauzu. Gledamo reklame, pa se brzo vraćamo u studiju. Reklame. Dobrodošli natrag, prati emisiju Između redova. Gospodine Sokoloviću, pre nego što se orijentišemo na neke druge stvari, na recimo vašu opremu u kojem raspolažete, samo da se podsjetimo i ovog trećeg zanimanja, odnosno obrazovnog profila, koje je također interesantno, ali još uvek nije u vašem programu. Tako, u pitanju su obnovljivi izvori energije o kojima se sve više i više govori i u medijima. Tako je, mi smo kao škola još 2010. godine bili opet inicijatori. Još 2010. godine ja sam na prve godine kada sam postao direktor na jednoj konferenciji koja je bila u organizaciji CEDEF-a, rekao, pričao o neophodnosti tome i o strategiji 20-20-20 vezano za uštedu energije. I to je na neki način ostalo do sada na pričama. Međutim, mi smo uspjeli od 2010. do 2016-17. godine da napravimo potpuno nastavne planove i programe za taj obrazovni profil i trebalo je u svim ovim godinama da privreda prednjači, a da mi imamo spreman profil i da krenemo sa edukacijom. Međutim, ispada da smo mi napravili obrazovni profil koji je potreban privredi, a privrede nema. Zašto je nema? Zato što kada je profil napravljen i odobren da bude u obrazovnom sistemu Srbije, nije bilo zainteresovanih privrednika sa kojima bi mogli da sklopimo ugovore o namerama u izvođenju prakse. Mi smo se obratili Regionalnoj privrednoj komori Niša, gde smo sistemski pristup imali, upravo zbog izuzetne saradnje zaista sa Privrednom komorom, gde smo zamolili Privrednu komoru, odnosno da oni pošalju upitnice firmama sa kojima sarađuju, kako bi oni mogli da ispune i da kažu da li su zainteresovani i po kojim uslovima da nama pruže podršku u obrazovanju. Nažalost, upitnici nisu vraćeni u dovoljnom broju, te mi se nismo opredelili, zato što više prošla su vremena uzeti neki atraktivan profil, imati ga, a onda zaključiti da nemate partnera u obrazovanju. Ako je to dualni sistem, dualni sistem ne može da se radi bez suštinske podrške partnera iz privrede. Da, ali sve više se govori upravo o ovoj temi da bi Srbija sa jedne strane trebalo da štedi ove postojeće izvore energije, a sa druge strane trebalo bi da radi upravo na obnovljivim izvorima energije. Tako da verujem da niste odustali, ali možda naredne godine. Nismo odustali, naravno mi smo spremni i kao škola smo spremni. Mi smo uradili i nijedna škola nema takvu opremu vezano za obnovljive izvore energije u okruženju kao što mi imamo. Jer smo, kažem, mi spremni već pre par godina. Jasno.
Ali ta oprema je apsolutno za svaku kuću još uvek za naše standarde, pogotovo na jugu Srbije, većinski još nije prihvatljiva. Svi bi mi rado da uvedemo solarne kolektore gde ćemo grejati toplu vodu za naše stanove, centralne bojlere, fotonaponske ćelije. Malo bi svi proizvodili struju pa bi malo vraćali u sistem pa bi nam ona bila besplatna. Ali ne samo da to malo košta, nego još i zakonski nije sve regulisano i način prodaje te energije. Tako da to će očigledno sačekati baš 20, da kažemo, onih 20, 20, 20, 2020. Dobro, ali ovo podneblje ovde za solarnu energiju je neko izuzetno, stvoreno. Izuzetno, da, da. Izuzetno je. Za vetroparkove nismo definitivno, zato je Vojvodina, je li tako? Tako je. Kada govorimo o vašoj opremi, kakvom opremom raspoložite, pre svega mislim na računarske kabinete? E, hvala na pitanju. Moram da kažem da se jako dobro osjećamo kada je u pitanju oprema i mogu da kažem, ja mislim da sam po mojim saznanjima da smo mi najopremljenija škola računarski u okruženju. Jer imati 10 računarskih kabineta, od kojih su recimo 2 do 3 najsavremeni iz prethodne i ove godine, 2-3 su nekih starije generacije, ali se oni upotrebljavaju za potrebe recimo nekih stručnih predmeta tipa elektrotehnike u prvom razredu i elektronike gde uče deca simulaciju nekih kola, ali su oni potpuno primereni do najsavremenijih računara koje su dva kabineta smo opremili ove godine. Ja sad ne znam neku školu da je opremila dva kabineta u toku jedne školske godine, a da je već prethodno imala dovoljno kabineta. Kažem, i to svi su i na Wi-Fi mreži i na stacionarnoj mreži koja je provedena. Tako da, apsolutno internet je koji imamo, to je sa Banovine, akademski internet. Brzina protoka podataka je zaista impresivna, na odličnom nivou. Nema kočenja, je li tako? Nema kočenja, uz to moram da napomenem i izuzetno stručne kadrove. Odlično. Da, a kakvog ste vi mišljenja s obzirom na to da se u medijima sve češće sada forsira ta priča da naša deca mnogo, mnogo vremena provode ispred računara, laptopova i tako. Šta vi mislite konkretno o tome? Evo, pitam vas kao vaspitnog radnika, da li treba ograničiti negde deci vreme koje provode uz internet? Da vam kažem, ja... Ovo je sad nevezano za vašu školu. Jasno mi je. Ja jesam zagovornik novih tehnologija i zaista one imaju svoje prednosti, ali to je jedan veliki, da tako kažem, baš mamac za decu, a za roditelje u današnjim uslovima kada je jako teško živeti i gde se juri i imate previše preokupacija je najjednostavnije omogućiti neko čudo od tehnike detetu i tako mi to krećemo od najmanjih nogu, da tako kažemo, najmanjeg uzrasta i kada deci to prerasta u naviku i kada prestanu da pričaju sa nama, onda se čudemo u adolescenciji zašto kolutaju očima, zašto nam lupaju vratima, a nemaju neku normalnu konverzaciju. Naravno da se ta konverzacija prenosi i na školske klupe. Naravno da i mi imamo problema sa tim. Nijedna škola nije imuna na to. Radimo puno na tome, razgovaramo, imamo radionice gde se priča upravo na temu sporta, širenja jednog tako drugarskog duha, druženja, ekskurzije. Pokušavamo da organizujemo neke gde bi se učenici što više družili. A kažem, mi smo neki nosioci dosta sportskih aktivnosti, tako da gledamo da decu odvučemo od tih modernih tehnologija, mada je to zaista težak zadatak. Da, da. U svemu treba imati meru. A kada govorimo o uspehu vaših učenika na raznoraznim takmičenjima? Pa i tu se moramo pohvaliti, da vam kažem nešto. To je bio jedno takmičenje iz preduzetništva, Kuće klastera, Trka za preduzetnički jug, gde su naši učenici mehatroničari. Njih sam zaboravio da pomenem, a uvek insistiram na izuzetnosti toga obrazovnog profila i opremi koju koriste i izuzetnim nastavnicima. Tu imamo izuzetnu decu. Opet moram tu reći da ponovim više puta, zato što su oni prosto zainteresovani, inovativni, stalno rade neke projekte
I tako smo i bili uključeni. Reč u poslovnim idejama, je li tako? Jeste, ovo je bilo vezano... 17 učenika radionicu pohađaju. Tako je. Ovo je vezano gde su 4 naša učenika pohađali radionicu i gde su 3 učenika osvojile prvo i drugo mesto, a jedan učenik je bio treći. Jako su nam inovatni učenici. Ta organizacija Trka za predvodničku jugu u organizaciji, kažem, Kuće klastera je zaista bila super ideja gde su učenici učeni biznisu i gde su oni na kraju kao izlazni rad morali da izlože neke ideje, biznis ideje o... I eto, baš je jedna bila interesantna ideja da učenici dok se igraju, da skupljaju neke poene, pa se, to je neka u gamingu, pa bi se eto tako malo i takmičili s nečim i sad koliko je to bilo interesantno, ali da se još ili bi trčali u nekom vremenu pa bi mogli da osvajaju te poene. A moram da kažem još, pošto žurimo, verovatno ova emisija odmiče kraju, da imamo izuzetne uspehe i na drugim takmičenjima, takmičenje iz programiranja gde je učenik naše škole u kategoriji učenika do 4. razreda, on je u drugom, Lazar Stojanović osvojio treće mesto, bronzanu medalju, a gde je, to je na državnom takmičenju iz programiranja. To je odličan rezultat. Pa da, naravno, da kažem vam. Na nivou čitave Srbije, znači treće mesto. Tako je, a učenik iz osnove elektrotehnike 1, Jovan Paunović je osvojio drugo mesto na nivou države Srbije. I šta da vam kažem, to su stvarno velike uspesi. Osnove elektrotehnike 1. Ali zaboravili smo da kažemo da većina učenika elektrotehničke škole Nikola Tesla upisuje kasnije elektronski fakultet. Evo i sada na upisu smo imali učenike. Da li imate procenat upravo te dece koje kasnije upišu elektronski fakultet? Pa da vam kažem, negde... Ali visok, jel da? Da. Negde, otprilike, ne manje broj od 40 učenika uspešno upiše i kasnije uspešno studira na nivou godine. Ali ne manje broj, recimo, od 20 učenika upisuje mašinstvo. Ne manje broj od 40 upisuje visokotehničku školu. Odmah iz naše komšiluka. Kad vi to pogledate, 40, 40, 20, tu se krećemo oko neke cifre od 100 učenika, a mi smo ove godine imali 181 maturanta, 170 je izašlo sa maturom, 10 je ostalo da maturiraju u avgustu. 170, ako nekih, recimo, stotinak, samo upiše ove fakultete iz matične oblasti. I moram još nešto da kažem što je jako značajno. Znači, roditelji su u stalnom strahu i u nekoj presiji od dinamičnih promjena. Koja će matura biti priznata? Zašto ići u tehničku? Idemo u gimnaziju. Onda ćemo se opredeliti po opštoj maturi, šta ćemo studirati i tako dalje, otvorena su vam vrata svuda. Ne, greška. Ako su deca naklonjena ka tehnici, dajte nam ih u tehničku školu, elektrotehničku školu Nikola Tesla, nećete pogrešiti, steće izuzetna znanja i suštinska iz te oblasti i praktična znanja na opremi koju gimnazije definitivno nemaju i nemaju ni iskustva u tim područjima rada, a mi ćemo im dati sve to i dati mogućnost uspešnog studiranja. Naši učenici su uspešni asistenti i profesori na mnogim fakultetima, izuzetni uspešni privrednici, da ih sada ne nabrajam, širom sveta. Da, što je najvažnije da ovo su obrazovni profili budućnosti. U principu, za ove obrazovne profile neće biti problema prilikom zapošljavanja, je li tako? Za sve vaše obrazovne profile, ne govorim samo o dualnom obrazovanju, govorim i o drugim profilima. Naravno, naravno. Evo ja ću vam ih nabrojati. Elektrotehničar računara je inoviran sada. Nažalost, moram opet da iskažem da smo dobili jedno odeljenje manje u planu upisa, jer je sada bio razvoj IT odeljenja u gimnazijama, pa je onda zbog metode spojenih sudova neko je nama, ali ja se iskreno nadam da će nam već sledeće godine vratiti to naše odeljenje, jer ima puno interesovanja i verujte da će puno učenika ostati uskraćeno za taj obrazovni, kažem, koji je sada inoviran upravo opet po ovom najnovijem konceptu koji sam rekao po kompetencijama i po ishodima i gde će učenici steći sva savremena znanja iz mikrokontrolera, mikroračunara, upravljanja, svim ovim uređajima, upravljanjima i programiranjima iz oblaka. Znate, pametna kuća, vi ste u Grčkoj, pa se obratite preko telefona,
nekoj bazi u oblaku, a ona usmeri na prijemnu antenu u vašem stanu i to se sve to odradi. E, to naši učenici znaju i učit će kroz ovaj obrazovni profil. Elektrotehničar informacijnih tehnologija, dva odeljenja, tehničar mehatronike, jedno odeljenje, elektrotehničar energetike, definitivno popularan, priznat, od EMS-a Srbije, da tako kažem, priznat, jer ih oni stipendiraju. Elektromreže Srbije. Tako, elektromreže Srbije stipendiraju naše učenike. U prošloj godini su dva učenika imala stipendiju. Sa ove godine smo ponovo omogućili učenicima, dva učenika je konkurisalo svake godine i uspešno prolaze taj, da tako kažem, korak dobijanja stipendije. Zatim, jedno odeljenje elektrotehničara za termički rashladni uređaj. Verujte mi da je jako popularno, pogotovo evo sada kada ponovo krenu vrućine, kada je potrebno, nemate dovoljno montažera, klima, nemate dovoljno nekih koje ćete pozvati, majstora koji će vam popraviti rashladni uređaj u kući. I ova dva u jednom odeljenju, i oni su super, znači sve to super, samo kažem vam, s obzirom na interesovanje, još jedno odeljenje nam ne bi škodilo da smo imali. Nadam se da će biti sledeće godine, tako da ćete imati veći broj odeljenja. Hvala vam puno na gostovanju u današnjoj emisiji. Želim vam puno uspeha u vašem daljem radu. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Između redova, ostanite i dalje uz program Belmi televizije. Prijetno.